Recite mi, kakva je situacija od prošlog puta? Puno bolja, Stefane, vi ste mene stvarno spasili. Znači, Ja, manje me ništa noga nisam. boli, i manje me ovdje boli, manje i ovdje, Koliko manje? Pa, sigurno za 20% manje. Funkcionalni ste, ili to? Da. I mogu po stepenicama lakše i da se spustim lakše. Iako me još malo ovdje zateže ova kosta šta je, peta, šta je iskočila, ali puno bolje. Svaka čast. Evo, sedi. Uradio si mat pjesu? Da, da mi rekao da ostavim sad vremena kod babe, onda da idem da zovem makinu. Ajde. Pa ponit ću telefon, znaš. Ajde. Vidim se. Vratit će sad. Puno bolje. Mekše. Bolucka, ali... Da, ima osjećam ovo. Ide vam ka rukama možda? Da. Možda vam se ruke zamaraju malo da, i to. i trno mi je Točno, onako da, ujutro. to mi je. Dobro, rekao sam ja odmah da to mora malo, znam. par puta, ali idemo mic po mic, što se kaže, da bude savršeno. Puno bolje, puno. Ništa, strašno, sad ćete da vidite koliko će sad tek da bude bolje. Evo sad. Ne pričam bez veze ja, znate i sami. Znam sve. I ovdje, i malo ovdje, tačno isto. Ali bilo je prošli put. Ko kamen. Ko kamen, da. Sad je već super. Sredimo još. Ništa vas to ne boli? Ne, samo diskus hernija malo. A gdje? Evo ovdje. Tu, dobro. Ovo i nije diskus hernija ovdje. Diskus je u pršljenu, između pršljena se nalazi diskus. Dobro. I taj diskus on amortizuje, i on je u kičmi, nije ovdje. A meni lekari rekli da imam diskus hernija. Imate li možda u pršljenu? Razumijete, ali to nema veze s ovim bolom ovdje. A mene to boli, da. Da, to nije diskus. Ovo vam je karlica i ovo je nešto drugo. Ovo vam je, vidjet ćete sad kad izvučemo ovu nogu, ovo će prestane odmah. Odlično. Lezite na stomak prvo. To, glava malo nazad. Odlično. Da se opustite maksimalno. Udah, izdah. Jel omekšava taj dio? Da.
sad malo nazad se pustite brada na stolu. Mhm. Super, tako znači, polako. Krenite se na leđa. Mhm. Super, noge su iste. Iste. Vidim ja kad hodam. Jel da? Da. Primeti se Da ne razlike. šepom, pa da. Malo ćemo samo ovdje napad. Spuka. Dobar. Ovako. Malo sad nazad povuci. Može? Odlično. Pušteni ste, super. To boli? Mhm. Što je majstor kako zna gdje boli? Ali odavde vam povlači. Ovo nervira. Sad ćemo to pravo. Se izvinjam, brzo ću. Ništa ste. Lako. Sad glavica gore. Dole. Super. Odlično. Pustite se malo nazad. Dižite na nos, spojite zube. Namjerno duboko. Izdah to. To. Sad je bilo još bolje, a? Što je dobro. A. Odavde je krenulo iz kičme. Do dole, a? Da. Skroz. Ekstra. Ekstra. Jo, Stefan, svaka vam čast. Vi ćete mene spasiti od... Ozbiljno, meni je odmah prvi puta kad sam došla kući, znači ja sam bila raspoloženija i nemam više vrtoglavice i nemam glavu bolje kao što sam imala, znači ja sam pričala i mužu i Stefanu, svima, znači, ja kažem i zato Stefan kaže, jučer leđa ga bole. Ma on je zeznuo leđa, on je u komšiluku pomagao sa 3. sprata neku kadu, onu staru, da nosi kad su renovirali kupatilo. Tad je slomio i nogu na stepeništu. I tu je bila ta kada, ja ne znam da li ona kada koliko ima, 50 ili 100 kila čovječ. Ko hoćeš još ako je ostao maltir ili ovo ono Da, 200. I on je sa drugarom to nosio i od tat on se žali na bolove. Ove ruke i na kiču. Strašno. Ja sam mu rekla kod Stefana pod hitnu. Ja, nismo završili. A nismo? Sad si da. Sad sam ja. Letenje. Super letenje. Šta sad? Sad ćemo još ovako na kuk kameni. Aha. Da donji deo odradimo, a gornji deo ide nazad, odlično.
Odlično. Sad udah, izdah. Još jedan duboko izdah, skroz. Duboko, opušteno. To je kucka. Kako je dobro, a? Au, strava. Ko da sve se posloži Na svoje mjesto. na svoje mjesto kako treba. Pa jest. Sad ćemo na drugu, ovako, bez žurme. A niste ni verovali da može još nešto kricni, a? Ne, nisam, verujte mi, majke mi, uopšte nisam verovala. To, sad ćemo isto opušteno, super, udah, izdah duboko. To. Evo ga, eto ga. Ovo je bio malo dublji, ali je tu na super. mjesto. Odlično, sad polako ustanite. Sad ćemo još samo da vidimo, sedite tako i ruke ćemo ovdje da upletemo. Može. Stavite vaše obe ruke tu ovdje i upletite ih. Ne, odlično. Sad ćemo ovako, jedna tu, jedna tu. I sad se opustite skroz ramena, glavu, vrat, leđa. Ja vas držim, morate i leđa da opustite. Eto. I sad laktove, super. Skroz probajte se opustite. Sad udah, izdah. Opušteno. Ništa tu. Odlično, malo nastavimo. Na levo, ne voli? Ne voli? Ne, ništa. Odlično, pesmica. To vam je to. To je to Kako i... se osjećate? Odlično. Evo. Puno bolje nego što je bilo. Je boli nešto, jel? Da vidimo. Ništa. Ama baš ništa. Štefane, vi ste stvarno svaka čast. Ništa. Svaka vam čast. Hvala Bogu, ja samo mehanički deo radim. Vi se sami isceljujete uz Božju pomoć, naravno. To tako ide. Da, normalno, pa hvala Bogu, znam Ide. ja.